Ali globalni izazovi zahtevaju globalna povezivanja. Dakle, ova pandemija ne bi mogla da se zaustavi da nije bilo saradnje zemalja na svim nivoima. Svetska zdravstvena organizacija jeste jedna globalna organizacija, sada upitnog integriteta, ali opet je neophodno jedno telo koje bi upravljalo ovom globalnom krizom. Ovde tako upravljanje nije bilo potrebno. Ja sam siguran da postoje mesta gde ta saradnja je neophodna. Međutim, ono što je izbacivala Svetska zdravstvena organizacija nije nikakve veze sa naukom imala, nego je bila čista propaganda. Na tome, kad prepustite zdravstveni sistem, da vam jedna globalna organizacija daje protokole lekarima, znači to vam je direktno suprotno Hipokratovoj zakletvi. Posao lekara je da leči vas pojedinca. Ne da primenjuje protokole, jer vam kaže svako može da primenjuje protokole. Posao lekara je da vas leči, najbolje sa znanjem koje ima, da primenjuje ono što je prilagođeno vama, pošto nije jedna veličina za sve ljude. I onda imate potpuno sulude protokole, koje su, evo sad se i pokazuje, na početku krize koštale mnogo života, pošto su bili pogrešni protokoli. Pa su onda razvijeni kasnije neki drugi protokoli koje Svetska zdravstvena organizacija uopšte ne prihvata, koji su se pokazali izuzetno efikasnim. Neki alternativni lekovi koji se pokazuju izuzetno efikasnim. Naravno, u svemu tome ono što najmanje vidim je nauka. Ja dolazim iz tog sveta, ja sam iz prirodnih nauka, to je jedini način razmišljanja koji poznajem. A da vam kažem, u tom svetu se stvari mere, uzimaju se podaci, oni se analiziraju, pa se onda proveravaju neke stvari i potvrđujete ili odbacujete stvari. Mi toga nemamo. Vi nemate statističke podatke, recimo, o tome gde su se ljudi razboleli, na koji način, jeli? Pa onda, u zavisnosti od različitih parametara zdravstvenog stanja, da vidimo statističke podatke oko toga ko se teže razboleo, ko je imao blage simptome. Pa nakon toga, kad se ušlo u vakcinaciju, neki ljudi, recimo, prihvatili vakcine, jer misle da su dobre za njih, onda da pratimo posle toga, jeli, od tih vakcinisani, koliko se posle toga zarazilo ljudi, koliko je imalo ovakve ili onakve posledice i simptome. Znači, to su vam podaci. I onda na osnovu toga ljudi mogu da donesu odluku šta je najbolje za njih. Pa neki će da kažu, pogledajte, ja imam ove, zajedno sa svojim lekarom, imam ove karakteristike, pa iz toga mi izlazi da mi je ovo najbolje rešenje. I to su sad... Ono što hoću da kažem je da taj globalni sistem interesa je probio u sve sfere društva, između ostalog i u nauku. Potpuno je porobio medije. Ušao je u politiku gde obrazuje mlade političke kadrove. Imate nedavno ovog čoveka koji je na čelu ovog Svetskog ekonomskog foruma, Klaus Schwab, koji govori o tome kako su uspeli da ubace svoje ljude. Više od pola članova vlade Kanade, Francuske, Argentine dolazi iz njihovih škola. I on se hvali time i bukvalno koristi engleski izraz za ubacivanje svojih ljudi. Pa da vam kažem, to nije zdravo, to nije demokratija. To vam je onda jedno telo koje ima mnogo novca, oko koga se okreću te globalne korporacije, koji onda utiče direktno, ne samo da utiče na politiku, nego je kupuje. I tu politiku uvaljuje narodu. E sad, to je suština suverenizma. U suverenoj državi narod je suveren, jedini suveren. I sve što se dešava mora da bude u interesu naroda i građana. Političari ne mogu da budu plaćani sa neke strane, moraju da budu oni koji su izabrani od strane naroda, koji rade samo u tom interesu. I to je taj deo svoje na svome, tako da ta cijela mreža nevladinih organizacija koje su banke i globalne korporacije isplale svuda po svetu, Srbija nije izuzetak ili ovaj region. Znači, u Americi direktno utiču na izbor sudija. Znači, to je toliko daleko otišlo. I tu vam se pojavljuju, recimo, Soros je lice tih nevladinih organizacija, ali nisu to ni njegove pare, niti je on ključni. On je samo lice cijele organizacije preko kojih globalne korporacije vrše uticaj na društva da bi radile, donosile zakone i sprovodile politike koje su u njihovim interesima. Ovo nije pitanje, ne znam, nekih priča, ovo je realnost koja postoji na terenu. Na nama je da shvatimo šta se dešava i da onda pokušamo da se odupremo tome, jer ja sam siguran, ako bilo kog građanina pitate da li misli da o njegovoj sudbini
o politici koja se sprovodi, o zakonima koji se sprovode, treba da odlučuju banke i globalne korporacije ili to treba da bude narod, da će svi kazati pa treba da bude narod. Onda moramo da prepoznamo koje to mehanizme globalne korporacije koriste da bi uticale na politiku i uticale na zakone i to su ove... uglavnom ta nevladina scena, kako se zove pod navodnicima, i u stvari način kako se infiltriraju u samo društvo i kako vam utiču na te ključne poluge koje čine društvo.